tiens. Je t'aime, je t'aime, oui je t'aime. Moi non plus. Oh mon amour, tu es la vague, moi l'île nue. Pensavo che draga, moja. Ne može se od četvrte očekivati da svira violinu. O, Bože moj. O, Bože moj. Ja žena. A moja žena. Dobro, prigled. O, ne, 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 baš naprotiv. Baš dobro što si došao. Jeste, jeste. Vidim ovim za sebe. Kada si to pomogu za prelje u ovom stavu? Slobodno. O. Jesu, vidite što vas uznemirao. Ne, ništa vas ne uznemirao. Što je ono? Ništa, hteo sam da vas upitam, gospodine Pigle, da sam ovdje zaboravio. Da niste možda našli nešto o kantu što sam upravo kupio? Kantu, kantu, kako to kantu kupio? O ne, gospodine Pigle, to je jedna knjiga, knjiga o kantu. A, da, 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 to je danski pisac, ja pa pobogu, možda ćemo to odmah ne kažem. Izvinite, on je gubav je duševno osjećanje izazvano impulsom animalnih nastrojenja koje ga izazivaju da se dobrovoljno veže za objekte koji mu izgledaju podobno. Upravo tako. Dakle, gospodine Maksime... Molim? Šta to radite? Izučavam ljubav, gospodine. Ma nemojte, zar u toj pozi? Ako želite, gospodine Maksime, mogu nikom pomoći da ponovite gradivo? Kako, gospođice, da niste i vi možda izučavali ljubav? Pa kao i svi. Kod Petarka? Ne, nego kod mene. Mislim, gospođice, da me niste razumeli. Ja slično, ali prvi voli da posjeduje objekat svoje strasti i on ne voli sam objekat. Moram reći, prijemi to što mi radite. Jelke? Hvala. Naprotiv, ljubav koju jedan otac osjeća prema svoje deci tako je čista da o njih ništa ne traži. Sva sreća. Ali smatrujući ih drugim sobom, on želi njihovu sreću kao svoju sobstvenu. Oh, mali molec. Molim vas, gospodice, šta tu pričate? Dobro, gospodine Maksime. Svoj vred, da ste jako zgodan, malo, gospodine Maksime. Ja? Ne, u stvari jeste. Ja, dobro, prvi. Ali to nije bila neka žena. Ali smatrujući ih drugim sobom, ona i on, samo jedna celina. Gde je bilo, gospodine Maksime? Pa ništa, samo što ne misli još malo. Aha, to? E, pa nema više. Zavolim se do vašeg Dekarta. Ali, gospođice, on ništa ne govori po tom pitanju. Možda zatvorite knjigu. Zar treba jedan mladi da ću ljubav izvijeti? To mi je kao kad neko uči. Sliva, kada ti se ugledalo? Sam niste tako lepši. Stvarno lepše izgledam, nema šta. Šta sam vam rekla? Nema sumnje, ovako mnogo bolje izgledam. Ili čak više je zamišlja da su ona i on samo jedna celina. Ali često je njihovu korist pretpostavlja sobstveno. Gospodine Maksime. Doviđenja. Doviđenja. Gospodice! On je prosto nemoguće, taj kao ono što je nemakno. Ne može nas to učasti ljudi. Oh, oh, oh. Ali zapada, mila, šta vam je? Eto to, činite mi život prosto nepodošljivim. Da. Draga moja, hoćete reći nekad provedete tolike godine u braku, kao ja? Ja sam ti usrećio, ti si još žališ, ja? Ja tebe. Ma nemoj, ma nemoj. Ja sam usrećio sam te. Ne, ne, nisi me usrećio. Ja sam usrećio sam te, moja. Nisi, ti. Ma ja sam, ako ne, ja sam više da te uči, bolje da idemo, da. Lepo se pitam šta mi bi da se udam za gospodina. Pingle, ružni ste. Ovaj, pa nemojte rećima da pogodite ženu, gospodine. Hvala vam se. Do, do, upaj mi četiri. Vidite, upravo
Pa Bogu, ne, prijateljice, došto praviš čas, to se poznamo ovaj naš dragi prijatelj Matija, o kome sam toliko pričao. Pa šta vi već idete? Pa da. E, pa bit će mi zadovoljstvo da vas ispratim. Idemo kao! E, ajde, vidit ćemo! E, vidit ćemo! Stani! E, da, stajte tu ću Oh, is that your turn? Aha, you're great. Oh,